E, da počnem. Jako kasno već. Dobar dan, dobrodošli na tribinu u organizaciji Odseka za medijske studije i Kluba studenta žurnalistike Impresum pri Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Današnja tema tribine je novinarstvo u štampanim medijima i kao predstavnik štampanih medija, odnosno jedan od najpoznatijih srpskih novinara, naš gost danas je novinar, književnik, kolumnista, kritičar, rok kritičar Teofil Pančić. Moje ime, kao što znate, Dubravka Valić-Nedeljković, ja sam vaš predmetni nastavnica. I ja ću prvo dati mali uvod našeg današnjeg razgovora, dakle, gospodina Teofila Pančića i Dubravke Valić. Ovog vikenda koji je za nama, u Skoplju je održana jedna velika međunarodna konferencija koja se zvala Slika Kosova u štampanim medijima jugoistočne Evrope. Tu su predstavljeni rezultati analize sadržaja po dva najtiražnija dnevna lista u 11 zemalja jugoistočne Evrope. Osim toga, gosti na konferenciji su bili predstavnici Engleske, Italije i Poljske. Malo neobičan izbor, ali pravdano je tako da je Engleska, mislim, opravdanje za ovakav izbor je bio sledeći. Engleska je najpoznatija zemlja što se medija tiče u svetu, znači sa najvišim standardima, sa najzanimljivijom ponudom, sa najvećim kontroverzama itd. Italija je kulturnim kodom vezana za Albaniju, Kosovo i zemlja koja je vrlo zainteresovana za situaciju u ovom području Balkana. A Poljska je odabrana zato što, informacija je i meni bila jako zanimljiva, ja nisam znala da je oko 400 novinara iz Poljske u februaru boravilo u Prištini. I Poljska se pokazala kao zemlja izuzetno zainteresovana za dešavanja na Kosovu. Osoba koja je nama prezentovala podatke iz Poljske nije imala pravi odgovor na pitanje svih učesnika ove konferencije zašto je to upravo Poljska. Možda su vojnici poljski u KFOR-u, ne znam. Pa, ali neki drugi zemalja su vojnici u KFOR-u, jesu i Poljaci su u KFOR-u, ali očito da je poljska javnost imala ovog interesa, javnog interesa da sazna šta se desilo na Kosovu. Sigurno je to neka zavera u pitanju. Šta su pokazali naši rezultati? Mi smo analizirali dugo vremena po analizama čitanosti, gledanosti i slušalosti različitih agencija. Dnevni list Blic je najtiražnija dnevna novina u Srbiji, bar najčitanija ako ne najtiražnija, tu im konkuriše Večernje novosti. Naravno, nismo uzimali u obzir uopšte ono što je prava žuta štampa, senzacionalistička štampa ili tako nešto slično. I onda smo odlučili da pratimo i jedini dnevni list na jeziku neke nacionalne manjine, a to je Mađarsko koji izlazi u Novom Sadu. Da bismo videli koliko manjinska zajednica je zainteresovana za tako velike događaje kakva je praćenje ili slika Kosova u vreme neposredno pred proglašenje nezavisnosti i neposredno posle tog 17. februara. Šta smo mi našli u našim medijima, što bi, evo, bio i početak za razgovor sa gospodinom Teofilom Pančićem. Naši rezultati su pokazali da su ne novinarski žanrovi nadvladali u oba medija, to znači izjave koje praktično ne traže od novinara nikakvu angažovanost. Izjavu mogu da uzme i tehničari informacija ili tehnička oko osoblje iz medija. Drugo, da je povod za ono što je objavljivano u medijima u ta dva ključna meseca su bili u većini slučajeva pseudo događaji, što opet tim izjavama odgovara. Znači, nisu bili aktuelni događaji, nisu bili medijske inicijative, nego pseudo događaji koji nas u stvari informišu o tome šta neko misli o nečemu bez ikakvog povoda. Tematska struktura, kada je o njoj reč, u oba medija je bila prevalentno posvećena isključivo diplomatskim aktivnostima u drugim zemljama. Znači, bilo je
Različite opcije su bile, recimo etnički odnosi, etnički sukobi, komunalna pitanja i takve stvari, diplomatski odnosi u zemlji, diplomatski odnosi u drugim zemljama, etnički sukobi i drugo nešto. Mislim, to je opcija nešto drugo šta. I zanimljivo je da su ti diplomatski odnosi u drugim zemljama bili u 90% slučajeva tema, ovaj, rubrika koja je auditorijum Srbije mogao da čita u najtiražnijem dnevnom listu i u najvećem jedinom dnevnom listu na jeziku nacionalnih manjina u celoj Srbiji. Jako je zanimljivo da su izjave i te diplomatske aktivnosti u drugim zemljama bile dominantni u svim posmatranim korpusima. To znači da je u stvari jugoistočna Evropa, tih 11 zemalja, pa donekle i ove tri zemlje o kojima sam vam govorila, gledali na situaciju o Kosovu kao na Berlinsku mirovnu konferenciju, mislim, pazite, sad je ovo čista metafora, znači kao neku diplomatsku aktivnost koja se vodi oko neke teritorije i u tim rubrikama u stvari nije bilo ništa o svakodnevici živih ljudi koji tamo imaju neke svoje dnevni ritam života, imaju neke svoje potrebe, imaju neke svoje nade, neke svoje zebnje, neki svoj posao, neke vrtiće, nešto što treba da obave u toku dana. Mi ništa nismo u stvari saznali kako ti ljudi na Kosovu žive, niti je na kraju krajeva ni osobe iz te Evrope, čije medije su takođe posmatrali, nisi baš mnogo u tom periodu znali šta se u suštini na toj teritoriji događa i kako razmišljaju ljudi koji tamo dele svoju svakodnevicu i misle o svojoj sudbini. Jedan od dakle, pošto to su znači najgrublji podaci koje sam vam sad saopštila, ono što je bio jedan od zaključaka te konferencije, a dakle tamo je bilo i analitičara iz Velike Britanije, iz Italije, iz Poljske i tako dalje, i puno novinara, je bio da je izgleda došlo vreme u medijskom sektoru cele Evrope da kao što u Evropi postoje javni servisi u elektronskim medijima, da bi valjalo da postoje i javni servisi u štampanim medijima, dakle koji će biti donekle stabilno finansirani, ali ne od države, već po sistemu nekih drugih fondova, kako bi počeo da se tako bi počeo da se razmišlja o javnom interesu i u štampanim medijima. Ovaj zaključak se u suštini, ja ću vas podsjetiti, a sigurna sam da gospodin Pančić o tome ima i svoje mišljenje, da je 25. juna, pošto jako citiram često taj tekst znam koji je datum, dvobroju dana Salane, izašao je prevod teksta Jürgena Habermasa, vi znate ko je, on je najveći živi, možemo tako da kažemo, istraživač javnog mnjenja u svetu. I filozof. I filozof, u poznim godinama danas, u kojem je on vrlo jasno rekao da je kulminirao trend u štampi koji više ne informiše auditoriju, koji je postao zavisan od reklamnog lobija, od vlasnika medija i od profita, da javnog interesa više nema u javnom informisanju i da informisanje više nije javno, već da je to uglavnom propaganda na ovaj ili na onaj način posredovana štampanim medijima i da je došao trenutak da Evropa ozbiljno razmisli da li će i na koji način napraviti mogućnost formiranja javnog servisa u štampanim medijima. I time bih ja počela razgovor sa nama, Teofile. Šta vi smatrate, da li štampani mediji koji su a priori bili okrenuti tržištu i smatralo se da štampa jedino na tržištu može da ostvari svoj javni interes putem konkurencije i tako dalje, da li je to, evo, 2008. godina, znači sve ovo vreme, prvo 18 godina naše slobodne kao štampe, odnosno štampe koja je tržišna, da li je pokazala da smo mi dovoljno zreli da tržište određuje šta je javni interes
ili smo u stvari profit stavili ispred toga šta je, šta su teme od javnog interesa i o čemu bi trebalo da se informiše javnost, da bi jednog dana u suštini imala dovoljno argumenata da donosi odluke. Evo, mi smo sad imali taj problem sa donošenjem odluka, ne? Da, mislim da ga još imamo. Pa zapravo, naravno, nema i nikada neće biti očigledno nađeno neko idealno rešenje. Očigledno, nema neke idealne formule na tom pitanju i to se nekako s vremenom menja, jer nove okolnosti zahtevaju neke rešenja koje ranije ili nisu bila moguća ili nisu bila potrebna, jednostavno, jel? Mislim da će se slično možda nešto dogoditi i sa štampom. Prvo, drago mi je što si spomenula, zapravo si mi ukrala šlagor sa ovim Habermasom, jer sam ja hteo da ga spomenem. Dakle, da je on na neki način detektovao kao jedan veoma lucidan posmatrač nekih globalnih trendova, ne samo medijskih, nego uopšte intelektualnih, duhovnih današnjih sveta. Znači, da je prosto detektovao da postoji opasnost da se ta neka, kako se lepo govorilo i tu i tamo još govori, Gutenbergova civilizacija, jeli, civilizacija štampane reči, a u ovom slučaju pre svega, jeli, dnevne, nedeljne i ostale štampe, da se na neki način uguši, što pod pritiskom novih tehnologija, što pod tom presijom komercijalizacije. E sad, gde smo mi, jel te, ova naša mala zemljičica u svemu tome, i to naše tržištance, jer to stvarno, mislim, ne znam kako bih nazvao drugačije. Prvo, ovo je jedna jako mala zemlja, drugo je ovo je jedna jako, dakle, samim tim i malo tržište, i mali jezik, normalno. Pa onda na to još dodate da je to jako siromašna zemlja i onda još, što znači da su siromašni ljudi, da imaju nisku kupovnu sposobnost, a onda još to dodate da je mala pismenost i da su bedne čitalačke navike većine. Dakle, čak i oni koji imaju para, nije u parama njihov problem. E pa kad sve to saberete, onda shvatite da, mislim, baviti se štampanim medijima u jednoj takvoj zemlji od prilike je prilično besmislen posao i da on može da bude visoko profitabilan jedino ukoliko vi zaista sve podredite isključivo, jedino i ništa drugo nego profitu. Što znači da onda pravite te političke, parapolitičke i slične tabloide ili da pravite tako neke estradne revice. Čim vi imate malo jače, malo veće pretenzije, onda je realna mogućnost da ćete možda i postići neki ugled, ali je prilično sigurno da nećete ostvariti baš neki profit, nego budite srećni ako završite na nekoj pozitivnoj nuli. Tako da, mislim, to je neko naše stanje. E sad, šta je tu izlaz? Ono što je zapravo tvoje pitanje, je li šta je tu izlaz iz te situacije? Ja, naravno, nemam nekakav gotov odgovor, jer je to nešto što zapravo svi mi tražimo. Mi smo, vi niste, jel, odrasli u jednom sistemu koji je bio ono takozvana komandna ekonomija, jel, mada on kod nas nije bio baš takav, ali je to negde ideološki išao u tom pravcu, gde slobodno tržište ni kao ideja nije bilo poznato, ako biste zagovarali, ne da nije bilo poznato, nego nije bilo prosto, jel, nije bilo legitimno, ako biste to zagovarali, dobili ste etiketu anarcho-liberala i to ne bi bilo dobro za vas. Znači, mi smo s jedne strane, nama je bio potreban taj tržišni šok koji je negde od 90-ih godina na ovamo zapravo pređen na svakom području, pa tako i u medijima, i oni imaju neke pozitivne efekte, njegovi efekti nisu samo negativni. Dakle, mi pre 90. godine nismo imali privatno vlasništvo u medijima. Nisu postojali mediji, vi to nemašte da zamislite. Svi mediji, bukvalno svi, su bili u državnom vlasništvu. Hoćemo se podsjetiti gospodina Siniše Nikolića, koji je pokušao da napravi prvi štampane novine, tačno, privatne, i 90. izbačen je iz udruženja novinara, da. kako je bilo ono etiketa? No, nešto strašno, mislim, ne mu se više mislije. Antidržavni elementi. Pa evo i drugog primjera, znači, novine... Inače, izvinite, moram da kažem, gospodin Siniša Nikolić je bio jedan od najpoznatijih novinara u Srbiji, i bio je šef dopisništva politike u Novom Sadu, jeste. Novine koje su neke moje matične novine, dakle Nedeljnik Vreme, čiji prvi broj je izašao u oktobru 1990. godine, znači već što je čekalo posle pada Berlinskog zida, jeli, a osnivači Vremena su morali da registruju firmu u Rijeci, jer u tom trenutku u Srbiji još nije bio zakon, još nije dopuštao
privatno vlasništvo u medijima. U Sloveniji, u Hrvatskoj već jeste u tom trenutku, u Srbiji nije. Naravno, Miloševića Srbija je u svemu kasnila i to vrlo namerno, vrlo sistematski i vrlo kretenski. Tako da, recimo, vreme do prvih, valjda, godinu dana izlazilo, u impresumu je pisalo izdavač NP sedma, znači novinsko preduzeće sedma sila iz Rijeke. To preduzeće je bilo virtuelno u suštini, ono je tamo imalo neki poštanski pak, ono, ali naprosto morali ste da ga registrujete tamo, jer ovde prosto niste mogli da registrujete firmu za novinsku i davačku delatnost koja bi bila u 100% privatnom vlasništvu, kao što je vreme bilo od svog prvog dana. Znači, to je dotle išlo do takvih bizarnosti. Dakle, imali smo, kažem, navikli smo bili na jednu država je kontrolisala i izdržavala medije. Znači, ona im je davala pare, oni nisu morali mnogo da se nešto bore na tržištu, ali za uzvrat su morali da budu poslušni u nekakvom ideološkom diktatu itd. E sad, naravno da je svako normalan bio srećan kada je to jednom prestalo. I onda smo imali neku vrstu, možda često i onako, možda i naivnog, idealističkog poverenja da slobodno tržište rešava sve. I da, jer prosto nam je to nedostajalo u našem prethodnom životu, jeli? Slobodno tržište je umeđu vremenu imalo prilike da pokaže i svoje dobre i svoje loše strane i pokazalo je, rekao bih, i jedne i druge. Dobre strane su naravno to. Neuporedivo veći nivo nekog medijskog pluralizma, medijskih sloboda. Zaista danas svako, šta god to značilo, svako i u nekom dobrom i lošem smislu može da osnuje novine. Mislim, pera Mika Laza, niko te ne pita ništa, treba da odeš tamo negde, da treba daš nekom tamo da se plati neke takse i, mislim, radiš šta hoćeš. Znači, to je ona dobra strana. Ona loša strana, loša sa stanovišta profesionalnih standarda, ali i etičkih standarda i, naravno, i nekog elementarnog građanskog reda, je ta da se to pretvorilo u neku vrstu divljeg, pa često i divljačkog takmičenja u kojem zbog nečijeg komercijalnog interesa, a boga mi i zbog nečijeg političkog interesa, jer tu su često upletene i tajkuni i političke stranke i tako dalje, se pojavljuju svakakve bljuvotine. Vi danas možete naprosto, ja mogu danas da izmislim šta god hoću o bilo kome i da napišem bilo šta i da to objavi neki kričavi tabloid na prvoj strani, sa minimalnim šansama da taj koga sam na taj način oblatio, izvređao, klevetao i tako dalje, da postigne iole nekakvu suvislu zadovoljštinu, a sa još manjim šansama da mene koji sam to uradio, na neki način sistem natera da to više ne radi. Znači, to je taj problem. Srozavanje standarda. Znači, mi smo kupili smo tržišnu slobodu i to je u redu, ali smo je kupili po jako visokoj ceni. I zato, izvinjavam se, samo ovime završam, i zato se na tržištima koja su odavno slobodna tržišta, koja nisu postkomunistička kao naše, nego koja su naprosto decija, pa zapravo vekovima, spomenula si Englesku, na primjer, malo pri tako, koja jeste neka vrsta majke, jer ove nekih ozbiljnih medija u svetu, postoji slobodno tržište, ali postoji i izvesna zakonska regulativa i zna se šta je u redu, šta nije u redu. Ima onaj čuveni slogan New York Timesa, all the news that's fit to print. Znači, nisu sve vesti fit to print. Ne u nekom cenzorskom smislu. Nešto se dogodilo, pa ja to neću da objavim, nešto da cenzuriš. Ne, nego naprosto neću da, na primjer, objavim nešto što je možda čak i tačno, ali što je potpuno irelevantno, što zadire u nečiji privatni život, a da ne proizvodi nikakav suvisli javni efekat. To je kao kada bih, na primjer, ja znao da, otku znam, neki tamo političar vara ženu. To nije relevantno, dogod ja ne dokažem da je to varanje žene, da ono ima neke posljedice za javni interes. Da ono nešto znači, da ono njega možda na neki način da je posao toj ženi. Jeste, on da nešto zloupotrebljava ili njega naprosto uvlači ili on može da postane žrtva neke ucene, što onda je opasnost za javnu bezbednost i tako dalje. Znači, sve do te tačke, to što ja znam da neki XY vara ženu, to naprosto nije fit to print. Osim u krajnje jeftinim tabloidima. Kod nas se ta granica izgubila. Znate, ta društva su onako, imaju svoje brline i mane, ona su veoma klasna, pogotovo to englesko društvo,
te barijere nije uvek lako preći, ali znate, ima to svoje dobre strane, naprosto postoje neki standardi. I zna se, postoje neke stvari koje Daily Mirror ili Sun će objaviti, ali koje nikad neće objaviti Times ili Guardian ili Independent. Jednostavno, postoje ono što se zove quality newspapers, to je ti 4-5 nacionalnih dnevnika, plus neki nedeljnici, plus neki lokalni liste, i ti quality newspapers se zovu quality newspapers ne zato što su štampani na kvalitetnom papiru, nego zato što se podrazumeva, bez obzira, neki od njih naginju levo, neki naginju desno, neki su ovakvi, onakvi, nije u tome suština, nije suština u njihovoj političkoj orijentaciji. Suština u standardu, profesionalnom, zanatskom, etičkom, standardu, znači imaju donju crtu, ispod te donje crte se ne ide. A ako neko ode ispod te donje crte, on mora biti ono egzemplarno kažnjen i takav više neće raditi u tom mediju. E to je ono što deli. Tako da slobodno tržište je, kako kažu, dobar sluga, zao gospodar. Sada me prosto Teofil podsjetio da ima još jedna engleska ovako uzrečica koja vam kaže: kaži mi koje novine čitaš i ja ću ti reći ko si. Da. Tamo se vrlo jasno zna koje obrazovnoj strukturi pripadaš, ne političkoj, obrazovnoj pripadaš ako čitaš Guardian, a ako čitaš Sun ili Daily Mirror, i odmah vas smeste gde treba i na taj način se komunicira. Ali kada smo počeli da govorimo o vlasništvu, sve u onom kontekstu javnog interesa, po našem zakonu o javnom informisanju, svi štampani mediji čiji osnivač je bila opštinska skupština, bi trebalo da su bili privatizovani prvo do 2006. godine, pa je onda to pomereno na 2007. godinu. Mislim, znate da taj posao do dana današnjeg nije gotov. Neke opštine su smatrale da jeste njihov javni interes da se iz sredstava koja su alocirana kao po zakonu o lokalnoj samoupravi i dalje podržavaju svoje medije na lokalnom nivou. Zakon je smatrao da to nije dobro, zakon javnog informisanja, zato što se u našoj novijoj istoriji, tako to zovemo, jeli, naša novija istorija od 90. na ovamo je pokazala da su vrlo često lokalni mediji bili pod uticajem snaga ili opcija koje su u tom trenutku bile na lokalnoj vlasti, ali isto tako je bilo i oni koji nisu bili. Ako su bili dovoljno kredibilni ti lokalni mediji, oni su uspeli da izbore neku svoju neutralnost, pa je onda druga opcija rekla: ali čekajte, vidite, imate i ovih primera, jeste da ima i onih primera, sad zavisi od toga, opet od u stvari profesionalnog standarda novina, kako je koja novina bila pozicionirana. Ono što se desilo u Vojvodini, i mi to na našim predavanjima govorimo vrlo, kako da kažem, potkrepljeno sa podacima, jeste da je uprkos zabrani medijske koncentracije, a sad se i priprema i zakon o zabrani medijske koncentracije, do sad je to bilo u okviru postojećeg medijskog zakonodavstva, sad će biti, znači, baš jasno izdvojeno, je govoreno da, nažalost, u Vojvodinu je jedan konzorcijum kupio sve ozbiljnije lokalne novine, sve novine koje imaju uticaj na svoj auditorij, i da to baš ne predstavlja dobar standard što se tiče te medijske koncentracije. E sad, moje pitanje, transparentnost vlasništva. Danas u Srbiji je jedna od onako retkih zemalja, čak i jugoistočne Evrope, koja se nije, prvo novinarska profesija, mi se nismo izborili da vlasništvo nad medijima u Srbiji bude vrlo transparentno. I da medijski, da oni koji kupuju medije u Srbiji moraju da budu iz profesije. To znači da ne može da Gazprom kupi sve medije u Rusiji, da Hemofarm kupi sve medije u Vršcu, da i tako dalje. Ovo su onako šalamala primeri, nemojte ih shvatiti jako ozbiljno. Ali je situacija u stvari dnevna mnogo ozbiljnija. Mi ne znamo ko su vlasnici lokalnih medija u Srbiji. Uglavnom. Da, pa ja nemam, sad tu ne znam šta da dodam, uglavnom je to što je rečeno je to, ja se time ne bavim osim na nekom najelementarnijem nivou, to bi možda bolje Mita mogao da govori ili tako, ja se bavim sadržajem medija mnogo više nego njihovim vlasništvom, ali naravno da taj problem postoji. I
Ja sam, prateći tu situaciju sa tom privatizacijom medija, pogotovo u Vojvodini, pogotovo lokalnih, počelo je strašno da me iritira. Ja sam inače jako, kako kažem, idu mi na živce ideološke floskule, bilo koje vrste i sa bilo kojeg spektra političkog da dolaze. I ta floskula o privatizaciji kao nekom čarobnom rešenju je jedna od tih floskula. Evo i to novinarsko udruženje kojem ja pripadam od 95. 6. NUNS, kaže rukovodstvo NUNS-a da je svaki privatni vlasnik bolji od svakog državnog vlasnika. Mislim, da to uopšte nije istina za početak. To naprosto nije tačno. Zašto bi svaki privatni vlasnik nužno bio bolji od svakog, tako da kažem, neprivatnog, je li, vlasnika od države, od lokalne samouprave, od već tako nešto, znači to pre svega mislim da nije tačno, to je naprosto jedna ideološka floskula, jer je sad određena stvar u modi, pa se čini da je to nekako sad pronađena neka božja formula, pa nije, nema te formule i nikada neće biti. Stvari su uvek komplikovane. Znači, ja ću vam dati jednostavan primer, na tragu upravo ovoga, čemu ste govorili. Znači, imamo recimo jedan hiperuspešni lokalni nedeljnik kao što je Pančevac. Znači, on funkcioniše godinama unazad na čisto tržišnim osnovama. Šta znači čisto tržišnim osnovama? To znači da on ima odličan tiraž. On se prodaje preko 15.000 primjeraka. Znači, to je samo Pančevo i sela oko Pančeva. Znači, za lokalni štampani medij, neverovatno dobar tiraž. To znači 45.000 ljudi ga čita. Da, da. To znači pola Pančeva. Da. I užasno veliki broj oglasa. Kako ovih velikih poslovnih, takvih tih malih oglasa, venčanja, umrlica i ostalo, to je pola novine, cel onaj drugi log, isključivo oglasi. Znači, to je ideal, to bi ono najveći američki kapitalista bi im skinuo kapu. Mislim, to je to, tako se pravi komercijalni medij. Ali, taj medij je sve vreme u vlasništvu Skupštine opštine Pančevo, odnosno Skupština opštine Pančevo je osnivač, jer, kako se to u socijalizmu naziva. E sad, po zakonu dolazi krajnji rok da se Pančevac privatizuje. I ide se na tender tu u Novom Sadu, ovo ono, javljaju se neki likovi koji kupuju Pančevac, to je neki po jednima uspešni privatnik, po drugima kontroverzni biznismen i sumnjiv tip, ja neću da presuđujem, ne znam čoveka i nisam mu držao sveću, znači neka porodica Marković iz Loznice. Sad, kakve veze ima Loznica s Pančevom? E, ali oni imaju neke firme u Pančevu već ranije, neke poljoprivredne, nešto ovo ono, pa bi valjda dobro došlo da to malo nešto kao. A puni su para, pa eto, što da se ne uloži. I oni ljudi uložili, kupili taj Pančevac. S druge strane, deo novinara Pančevca ostao je u Pančevcu. Drugi deo je otišao i napravio svoj Pančevac, koji se zove Pančevac Pres. I vi sad u Pančevu, kad odete, u četvrtak recimo, pošto četvrtkom izlaze oba, četvrtkom se nađu na ulicama i kolporteri se razmile po gradu i sad ti moraš dobro da paziš šta zapravo želiš da kupiš, je li koji hoćeš, ovaj izvorni ili ćeš ovaj Pres. Oni su prvi desetak brojeva izlazili sa bukvalno istom ovom glavom. Oni su jedva su naterali ove presovce da promene, je li, zbog od zakonskih regula. Dakle, pa su čak na istom mestu davali oglase, pa je bila bitka za oglašivače. Oni stoje onako ko neki ormari i sad dolazi čovek koji hoće, Bože me, prosti umrlicu da oglasi i sad ne zna u koji će od ova dva da ode. Ljudi na kraju krajeva ne prate mnogi to pozorno i ne znaju šta se zbiva. Znaju za Pančevac izlazi, tako reći, 200 godina i sad šta oni, mislim... Tako da je dolazilo do zaista tragikomičnih situacija. Dakle, šta mi sada imamo kao rezultat? To je ono, too bad, Miloš dead. To je sad situacija. Znači, imali smo jedan hiperuspešan nedeljnik po svakom mogućem kriteriju. Od komercijalnog preko profesionalnog, jer u tom prednjem delu lista to su bile kvalitetne novine, to nije bio neki dž-dž-mdž tabloid, to su bile zaista onako prilično ozbiljno rađene novine sa jednom jakom ekipom profesionalaca od kojih bi barem pola u Beogradu ili u Novom Sadu figurirali kao zaista dobri profesionalci u bilo kojem od vodećih medija. Znači, mi smo umjesto toga dobili jedan Pančevac u vlasništvu nekih sumnjivih likova za koje sad se ne zna šta će uopšte s time biti, i s druge strane taj Pres koji je onako, pa kako da vam kažem, blago rečeno veoma upadljivo vuče na jednu političku opciju. Dakle, oni možda nisu, oni su možda izbjegli tajkuna, to je lepo,
ali izgleda su dobili svog tajkuna u vidu izvesne političke grupacije koju neki zovu narodnjačka, ne znam da to ima veze sa narodnom muzikom. Znači, što ne platiš na mostu, platiš na Cupri, znači, umesto jednog jakog dobio si dva slabašna. A sve zato što je negde pisalo u nekom zakonu da do tog i tog datuma Pančevac u dotadašnjem vidu mora prestati da postoji. Inače će biti ukinut. Inače će biti ukinut, bukvalno po sili zakona će biti ukinut. Znači, Pančevac nije bio nikom na grbači. Od za njega opština odavno, već niz godina unazad, jedan jedini dinar nije išao iz javnih prihoda, nije išao u Pančevac, jer za to nije bilo nikakve potrebe, jer je Pančevac, kao što rekao, poslovo profitabilno. Tako da je to, onako, svaki put, kad neko smisli neku ideološku formulu, bez obzira koja je, privatizacija, nacionalizacija, ili nešto... Komasacija. Da, komasacija i tako dalje, mislim, koja se sukobljava sa životom, to naprosto može da odvede u nekakav blesavi ćorsok. Naravno, ovo je jedan primjer koji sam naveo s Pančevom, ima gorih primjera. Gorih. Kikince. Da. Kikinske. Kikinske, to je drastično, tu su, mislim, tu je tek ono, pa ćemo tek gledati šta ćemo sa Zrenjaninom, sa Subotičkim, Subotičke koje su dobile neke krajnje sumnjive vlasnike Subotičke novine, je li? Da, dva puta, pa je ova jedna propala, pa sad... Ponavljači su bili. Mislim, to je prosto tako jedan, to su isto novine koje su bile veoma jake, nisu bile kao Pančevac, su isto bile veoma jake u svom okruženju i nije bilo potrebe da se na taj način naprosto... I više jezičke. Naravno, da se na taj način rasformiraju više ježiški, to je pre svega primjer za jeste, a pre svega da ne govorimo recimo za Radio Suboticu, koja je emitovala 24 časov na dva programa, jedan na srpskom i jedan na mađarskom. I na hrvatskom na kraju. I plus na hrvatskom, kao, ali to je deo ove, na istoj frekvenciji, da, znači kao na srpskom. Znači, i onda je genije koji je pisao zakon, genije, i u svojoj genijalnosti, zaključio da je Radio Subotici dovoljna jedna frekvencija. I to lokalno. Ne regionalno. Zašto? Beats me. Niko ne zna. Ne postoji suvisli razlog, ne postoji normalan razlog. Neko je u nekoj svojoj šemi, u svojoj glavi, sedeći u nekoj velikoj, lepo rasvađenoj beogradskoj kancelariji, došao do zaključka da je to luksuz za Suboticu, za Severnu Bačku, da ima dve 24-časovne frekvencije koje će emitovati program jedna na srpskom, druga na mađarskom. I kaže, ma, sabite se vi to sve, ono, na jednu frekvenciju, ono. Mislim, čemu? Da postoji neki razlog racionalan, ekonomski ili ne znam koji? Nema, taj razlog ne postoji. Tako da je kod nas je to sve u nekakvom, to je do te mere proizvoljno. I zakonska rešenja, i praksa, i sve i svašta je do te mere proizvoljno. I kad je privatizacija u pitanju, i kad je u pitanju uticaj medije, kad je u pitanju politički utjecaj na kraj krajeva na manjinske medije. Ti si spomenula Mađar So, to je klasičan primjer. Mađar So je osnovan kao pokrajinski list. Dakle, on je bio list, njegov osnivač je Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Znači, on nije jezik, nije list mađarske zajednice. On je list Vojvodine na mađarskom jeziku. Ta razlika nije samo razlika u formulaciji, pratite njen smisao. Posle 5. oktobra, dakle, čak ni Milošević nije to bar formalno dirao, posle 5. oktobra, zahvaljujući ono neprincipijalnim trgovinama unutar vojvođanske političke elite, neko je nekome bio dužan na ovo, pa kaže, aj ti podrži ovo, ja ću da podržim ono i tako dalje, došlo se do toga da jezici, da mediji, vodeći mediji na jezicima nacionalnih manjina, njihov osnivač više nije pokrajina, nego nacionalni saveti nacionalnih manjina. To na prvi pogled zvuči super, kao eto, same manjine odlučuju o samima sebi, što to ne bismo podržali, to je jedan demokratski napredak. Pa taj demokratski napredak, koji je sam po sebi relativan, sada ne ulazimo u to, to su kontroverze multikulturalizma, on je sporan zato što se u praksi najčešće pretvara u to da se, kao neke poglavice, formira jedna uska elita ne u vrednostnom smislu, nego naprosto u smislu vlasti i moći, unutar manjinskih zajednica, koja će odlučivati ko će biti urednik, kakva će biti uređivačka politika, šta o čemu će se... Oni to mogu da radi. Oni pa, upravo tome govorim, da je izglasan posle 5. oktobra takav zakon, da je izručio medije i novinare na jezicima manjina manjinskim gospodarima, tako da kažem.
Pa ste imali situaciju, i koliko znam i sada je tako, a znam da je u prethodnim nekim godinama to bilo baš u izrazitom vidu tako, da recimo Mađar Sok koji je tokom 90. godina očuvao svoju samostalnost, da je postao neka vrsta glasila SVM. Zahvaljujući tome što je SVM dobio, odnosno tadašnji predsednik KASA i ekipa oko njega, su dobili neku vrstu neformalnog ovlašćenja da postave svoje urednike, da instaliraju svoju uredničku, uređivačku politiku i vi ste imali fenomen odjednom nepoćudnih intelektualaca unutar te zajednice. Postoje vrhunski pisci, intelektualci, recimo, unutar mađarske vojvođanske zajednice koji godinama nisu objavili tekst u Mađar Sok. Godinama. Kao da takvih ima na milione, pa ono, što kažu u Južnoj Srbiji, će nađemo novo. Naprosto, znači, to hoću da kažem da ni jedno rešenje nije dobro ako je njegov rezultat smanjivanje, sužavanje kvaliteta i medijske slobode. Ja samo da podsjetim da je to bilo 2004. godine i da je to urađeno zato što član 14 zakona o javnom informisanju kaže da država ne može da bude osnivač nijednog glasila, pa ni na jezicima nacionalnih manjina, a da drugi član 5 tog zakona to dozvoljava. Tako da je bilo jako zanimljivo koji član će biti citiran u prilog tome i tada se sve završilo ovako kako je rekao Teofil Pančić. Sada kad smo završili znači, vlasničku transformaciju u ovom našem malom okruglom stolu, idemo na sledeće pitanje koje kaže sledeće. Oni koji su predviđali da će tržište u stvari napraviti jednu dosta zanimljivu diverzifikaciju medija, kada baš i nisu imali jako uspešno predviđanje, ali u kontekstu tipa medija. Pa su tako štampa stvarno ponudila jako zanimljive stvari od vaše svadbe do danasa ili vremena, ali elektronski mediji su ostali vrlo unificirani i vi vidite sada da imate 5 nacionalnih frekvencija, javne servise tu ne stavljamo u isti korpus, znači imate 5 nacionalnih frekvencija, imate isto toliko regionalnih, oko 66 imate lokalnih frekvencija, koje emituju i na radiju i na televiziji isto. Elektronski mediji u stvari nisu dali ponudu različitog. Nemamo mnogo različitog što bi tržište trebalo da nametne, a štampa ima. Kako to sad možemo da dovedemo u vezu? I to postoje sve zanimljiviji fenomen. Vi recimo u štampi imate desetine i stotine medija za žene. Nemate ni jedan radio, ni jedan televizijski kanal koji je namenjen ženama. Ovo što 21 se sad radi, ne bih rekla baš da je to ciljna grupa takva. Dakle, nemate format radija, nemate format televizije, imate samo format novina. Imate za majstore, imate političke magazine, imate obrazovno-naučne novine, da. Imate dečije listove, imate bolovačke revije i takve stvari. I ništa od toga nemate u elektronskim medijima. Imate pojedine emisije, a to nije to. I to je jako zanimljivo. Znači, kod nas formati na elektronskim medijima nisu prepoznati. Da, pri tome ne bi trebalo tu ni u štampanim medijima baš idealizovati stvari, jer... Dobro, ne idealizovati, pitamo. Da, jer mnogi od tih štampanih medija izlaze retko. Ili jednom pa nikad. Ili jednom pa nikad. I uz ogromne probleme, i uz odricanja, i uz sve ostalo. Elektronski mediji, pre svega televizija, naravno, su jako skupe igračke. Oni zahtevaju imbecilno mnogo materijalnih ulaganja, i naravno svih ostalih, tehničkih, kadrovskih, ostalih, da bi proizveli ikakav rezultat. I ljudi često onda idu linijom manjeg otpora, daj bilo šta što proizvodi brze pare. Znači, ono, daj svadbu, daj ovo, daj ono, daj velikog brata, nije važno šta, važno je platiti, važno je naprosto napraviti nekakav profit. Štampani mediji su u tom smislu slobodniji utoliko što oni zahtevaju manje ulaganja, naravno na kraju i donesu manje novca, naprosto manje pare su ih. Da li ste vi čuli, evo, kao ljudi koji, koliko zna većina vas, pretpostavljam ne svi, ali većina vas studirate novinarstvo i pretpostavljam da želite da se bavite tim poslom, pa pretpostavljam da ste upućeni od drugih ljudi, od vaših vršnjaka. Da ste i nekad čuli za nekog novinara ili novinarku koji je postao nešto kao, ko se domogao nekih silnih para pišući za novinu?
a televizija to već da. Jedno vreme je bilo strašno u modi da neke naše ovako, ajde, da kažem jeste, da kažem istaknute voditeljke, jeli? Ali voditelji. I voditelji, ali uglavnom su voditeljke, da prelaze sa jedne na drugu televiziju, da to bude propraćeno kao, da je, kao da se radi futbolskom o futbalskom transferu ili tako nekoj stvari. Na početku je Ninoslav rekao da sam ja jedan od najpoznatijih srpskih novinara, ajde zamislimo da je to tačno. Mada ja mislim da nije, jer kod nas su poznati novinari Olivere Kovačević, ove Jelene Bačić, kako se zove, to su kod nas poznati novinari, da se mi ne zavaravamo, a ne ovi što pišu, to su luzeri totalni. E, možete da zamislite da sad ja, na primjer, prelazim iz, ne znam, lupam iz vremena u danas i to onda bude glavna vest, kao Teofil Pančić prelazi iz vremena u danas. Kao, šta si dobio za to? A ja kažem, pa dobio sam ručak u lovcu, ono, mislim, to je da kafana, tamo ispod dana, da, mislim, naprosto to je nezamislivo. Šta to znači, šta nam to govori? To nam govori da kod nas, za razliku, da se razumemo, nije svugde tamo. Čak i u susednoj Hrvatskoj, ako ste zaista poznati, dobar i tražen novinar, vi možete da jako lepo zaradite pišući za novine. Kad kažem jako lepo, govorim o nekoliko hiljada evra mesečno bez ikakvog problema. Bez ikakvog problema. Znači, pišući isključivo za novine. Kod nas je tako šta apsolutno nezamislivo, što znači da se kod nas jako malo novca vrti u štampanim medijima, relativno malo, jeli, s obzirom na druge okolnosti, dok je sve nekako dato na elektronske medije. Kad kažemo elektronske medije, opet naravno to znači televiziju. Radio je potpuno gurnut u stranu, radio je kod nas na hiljadu načina marginalizovan, čemu doprinosi i sam novinarski esnaf. Ja već 10 godina trubim o tome kako, valjda, samo u Srbiji ne postoji, recimo, radio kritika. U svakom ozbiljnom listu u svetu imate, kao što imate TV kritičara, imate radio kritičara. To ne postoji. Ja sam se neko vreme bavio time svoje vreme u našoj borbi, onda kad je ukinulo našu borbu, prosto više naprosto nisam imao neki suvisli prostor da o tome pišem. Znači, hoću da kažem, znači, tu se vrte velike pare i onda ljudi žele da ako su nešto uložili, da im se to brzo oplodi. Zato je sinonim uspeha kod nas u tom biznisu Željko Mitrović. Znači, on je osnova televizije. Ajde da sad apstrahujemo onu političku priču, Jul i sve ostalo. Dakle, on je osnovao tu televiziju sredinom 90-ih godina, on je prvo imao radio Pink, koji je pičio isključivo hardcore narodnjake, ono dno, mislim. Ja se sećam u to vreme, staneš negde, neki kiosk da kupiš pljeskavicu, kad te tresne ono iz kioska, samo to, mislim, odletiš 2 metra unazad, to je bio radio Pink. Onda je osnovao televiziju Pink i on je na tome, na eksploatiranju najnižeg ukusa, izgradio imperiju. I on je danas... Berlusconi. Da, on je srpski Berlusconi. I on danas može da uradiš tako... On kad bi hteo, kad bi imao afiniteta, on bi mogao tako da osniva i novine, da se bavi ko zna čime, šta ga sprečava. On je naprosto čovjek koji je stvorio sebi jednu strašno komotnu poziciju. Postoje regionalni diktator ukusa, znači ne samo u Srbiji, širi se po Bosni, po Crnoj Gori. Sad kupuje lokalne televizije neke u Hrvatskoj, pa će od njih da pravi neku mrežu da pokrije. Jeste. Tako da je to naprosto se išlo po tom sistemu, znači zato je došlo do toga da tu nema te neke diverzifikacije. Jer to bilo ljudima i suviše sporo i komplikovano, ko će sad da pravi tu nešto, pa sad radio za žene, pa televiziju za ove, pa ne, nego daj ti red španskih serija, red Kalča ili Premier lige, red filmova, i to do pre koju godinu piratskih filmova. Isključivo piratskih, znači ne ulažeš ništa, a dobiješ sve. Jer uz to idu reklame, uz to ide sve živo. I to je, tako se te imperije prave. Štampa to nije mogla da pravi. Ona, naprosto za te stvari, ona je i suviše sitan igrač. Pogotovo kod nas. Pogotovo kod nas je ta nesrazmera i suviše drastična. Televizija je svugde, da se razumemo, uticajnija od štampe. Ali kod nas je to baš otišlo u neku totalnu krajnost, jer je ovo jedna usmena nacija ovde. Ovde ljudi čitaju samo u krajnjoj samoodbrani. Pa, izvinite, molim vas. Pa, evo, ja sam i sad, kao što bar jedan put, dva put nedeljno putujem na relaciji Beograd-Novi Sad, Novi Sad-Beograd. Pazite, autobusom. Znači, to su dva
glavna i najveća grada u ovoj zemlji, dva univerzitetska centra, dva grada u kojima živi otprilike 4/5 pismenog sveta u Srbiji živi ili u Beogradu ili u Novom Sadu. I ja sad putujem autobusom između ta dva grada. I ima nas 40 u autobusu. I od nas 40... Relevantna većina. Da, da. Od nas 40, možda dvoje, troje nešto čitamo. Od čega ono dvoje čitaju kurir. Znači ono troje, ono jedno. Pa mislim, ljudi, o čemu mi govorimo? O čemu mi onda govorimo? Dakle, prosto, a znate, to nije, kako da vam kažem, ja imam razumevanja za nešto što jeste globalni trend, nažalost. Znači, guta nas televizija, guta nas internet, sve je to lepo, ali bez obzira na sve to, ti kad pogledaš, recimo, ne znam, meni je to omiljena scena, recimo, u londonskom metrou. Svi čitaju nešto. Od pet ljudi četvoro nešto čitaju. E sad, Bože moj, ne kažem ja da svi oni čitaju Kanta i Heideggera. Ali, dobro, neko će da čita Guardian, neko će da čita Sun, neko će da čita novi roman, ono, novu John Rowling. Mislim, svako u skladu sa nekim svojim afinitetima i mogućnostima, a onaj peti će čak i da čita nešto ozbiljno. Ali svako će nešto da čita. To je prosto jedna kultura pismenosti, kultura čitanja kao sastavnog dela života, kao jedne organske potrebe. A ne nečega na što treba da nekom, ali te ne, puškom da te tera i onda stalno te nemam para, te nemam vremena, te nemam ono. A imaš para da kupiš, da odeš, ne znam šta da radiš, za to imaš para, a imaš vremena da buljiš pred televizorom satima, a da posle ne znaš i sam šta si gledao. Dakle, najčešće nije stvar ni u parama, ni u vremenu, nego naprosto u jednoj kulturi. Tako da kažem, nama fali tog protestantskog duha. To sad ne govori samo o medijima, to generalno važi za naš stil života. Protestantski duh znači doživotno samousavršavanje. To je, pretpostavljam da je bar deo vas imao, recimo, kontakta sa onom čuvenom knjigom Maxa Webera, Protestantska etika i duh kapitalizma. Šta je to u toj protestantskoj etici? Pa to je upravo to. Znači, čovek je neko ko ono, je rođen glup i umreće glup, ali će umeđu vremenu, između rođenja i smrti, da učini ama baš sve što je u njegovoj moći. Da umre bolji nego što se rodio. Da umre pametniji nego što se rodio. Znači, to je nešto, ako nas je neko satanje, ako sam, ono, završio sam možda neku školu i ja sam sad, ono, digao sve četiri u zrak, ja sam prof, dr, mr, nešto, ja više nemam potrebe da pratim čak ni novine, a kamoli neku stručnu literaturu, a kamoli neku ovako literaturu, beletristiku, nešto deseto, nego ja sad sve znam, ja imam titulu i ja sam car i bog i zdravo đaci. I to kod nas se prenosi iz generacije na generaciju. Starije generacije, mlađe dolaze mlađe, one vide od ovih starijih, aha, znači, to je u ovoj zemlji model uspeha. Aha, to je znači standard, okej, dobro, tako ću i ja. I to tako ide. E zato, a ne zbog para, a ne zbog vremena, dolazi do toga da kod nas ljudi uglavnom ne čitaju ništa ako ne more. A i ono što moraju da čitaju, to gledaju da izbrdaju, nego ako može neko da im popriča ili da pozajme ove... Od školske lektire. Od školske lektire jeste, pa ono, pogledaš film, kao ono, mislim. Film Ana Karenjina, majke ti, ono, mislim. Mislim da još jedno pitanje, pa da onda dozvolimo auditorijumu da on, pokuša da nešto iznedri sebe. A pitanje je sledeće. Razlika između profesije novinar u štampanim i elektronskim medijima? Pa ja nikad... Omiljeno. Da. Dakle, ja nikada nisam bio novinar u elektronskim medijima, ja sam radio za elektronske medije, radim i sada neke, ali radio sam opet svoj posao. Ovaj, dakle, pisanje. Znači, ja ne mogu da govorim o tome u potpunosti sa obe strane. Ako bih bio do kraja iskren... Kaži samo sa svoje strane, mi da, ne očekujemo naravno, druge. Da, naravno. Ako bih bio do kraja iskren, ne bih čak mogao toliko da zaoštrim stvar pa da kažem da je za mene novinar samo neko piše za novine. Da, za ove druge s treba... S obzirom na ime misliš. S obzirom na ime misliš. Pa ne samo zbog imena. Dakle, to nije to slučajno. Ima razlog zašto se to baš tako zove. Ali to su zaista dva potpuno različita tipa. Ako i pristanem na to da je jedno i drugo novinarstvo, to su dva sasvim različita tipa novinarstva i zato su izuzetno retki primjeri da su ljudi ostvarili iole podjednako uspešne karijere i u pisanom i u elektronskom novinarstvu. Ima i takvih slučajeva, su zaista retki.
Zato što su to naprosto dva načina razmišljanja, dva načina življenja, mislim, to je, kako da vam kažem, zaista, i to se ogleda i na najbanalnim primjerima svakodnevice, neke koju vi ne morate da vidite, neke privatne svakodnevice novine, ja ću vam reći vlastiti slučaj. Meni se u oktobru prošle godine pokvario televizor. Taj televizor je bio star jedno 25 godina i zapravo je pravo čudo da je još radio i u oktobru je definitivno preminuo u Gospodu. Preminuo je starosti, da. I ja sam novi televizor kupio pre jedno mesec dana. Dakle, ja sam 6 meseci živeo bez televizora i verujte da mi apsolutno ništa nije palio. Nisam osjećao nikakvu prikraćenost, uskraćenost, ponekad mi je fala neka, možda ovaj, prenos neki ono Chelsea Arsenal ili tako nešto, ovaj, i tih dve, tri emisijice iz kulture, što još nekako jadne opstaju nekako u nekom getu na RTS-u 2, eto, to je jedino tako možda neki utisak nedelje, slično, a uglavnom ništa drugo mi tu zapravo nije nedostajalo i ne znam, ne smatram da sam bio nekako na gubitku i zapravo možda ne bih ni sad imao televizor, nego me devojka nekako naterala na kraju da kupim novi. Međutim, znači, grižu savesti ništa što ne pripadaš 95% stanovništva. Apsolutno, ne da nemam grižu savesti, nego sam bio, jako sam se lepo osjećao. S druge strane, meni je nezamislivo, i to shvatite doslovno, da mi je nezamislivo da mi prođe dan, a da ne pročitam praktično sve novine. Dakle, ja zaista čitam sve, čitam čak i đubre, a potpuno mi je nezamislivo da ne čitam ono nekoliko listova kod nas koji se mogu čitati, koji se mogu uzeti u ruke bez gađanja. Ja idem dotle da recimo, na primjer, da ću vam prije, kad sam bio pre 7-8 godina sam bio 2 meseca u Engleskoj. Moj siroti kum je imao zadatak da svakog dana kupuje sve beogradske novine i novosadske i da ih slaže na jednu gomilu i da me te novine čekaju kad se vrati. Jer svet će se srušiti ako Teofil propusti neki broj nekih dnevnih ili nedeljnih novina. Ja novine koje čitam stalno. Ja, na primjer, NIN sam počeo čitam 1980. godine kad sam imao 15 godina. 27 godina kasnije ja mogu reći da nisam propustio ni jedan broj NIN-a toga. 27 puta 52, pa vi računate koliko je to. Vreme, naravno, od prvog broja 90. godine i tako dalje. Zagrebački liste, Sarajevski liste. Dakle, ja sam apsolutni manijak štampe. A televiziju uopšte ne moram da gledam. Televizija mi je potpuno negde u nekom onako... Krajnje mi je neinteresantna, ponešto mogu da pogledam onako kao fenomen, ali zapravo ne vidim neku svrhu gubljenja vremena na to. Tako da, hoću da kažem, mislim da su novinari štampanih medija zaista neka kategorija za sebe, ili dobro, možda ja sudim po sebi, možda to nije isto ovaj, uvek najbolji metod, jel? Ima nas raznih, ali mislim da je to, da je štampano novinarstvo, da ono ima svoje zakonitosti, ono ima svoja merila i često ćete videti da ljudi koji, recimo, su odlični novinari u novinama, dovedeš ga negde na televiziju da nešto priča, da on sad nešto analizira, da nešto ovo, ono, i vidiš čoveka koji se nešto se zajapurio, znoji se, muca, kašlje, gleda u pod. Naprosto nema tu vrstu komunikacijskih sposobnosti, ono, skills, jel, što bi se reklo. Naprosto to nema. Isto kao što imate ljude koji pred kamerom ili pred mikrofonom, ako je radio o pitanju, savršeno deluju, a daš mu ili daš joj da nešto napiše, i kad dobiješ to napisano, joj, uhvatiš se za glavu, to veze sa životom nema, jednostavno vidiš da je ta osoba posvađana sa izražavanjem u pisanoj formi. Stilom i jezikom. I sa stilom, sa jezikom, sa gramatikom, sa, mislim, čime god hoće. Tako da to zaista jesu neka, bez obzira što jesu krov, u nekom krovnom smislu objedinjava i taj termin novinarstva, a to zaista jesu dva potpuno različite posle. To su bila moja pitanja. Izvolite. Sada pređemo na ono... Ono pravo. Ono pravo. Baš ti hvala. Šali. Sad izvolite. Yes. Ajde. Ja sam htela vas zamoliti, pošto ovde ima novih lica u odnosu na gostovanje od pre 3,5 godine, kada ste rekli studentima novinarstva da treba puno raditi, puno čitati, šta znači pisati za novine ili baviti se novinarstvom, da se kažete i ovima mlađima, koji će iz vaših usta, ako već i ne pročitaju svaku vašu reč, više verovati nego ako im to kažu neki drugi.
Dakle, ne o novinarstvu kao delatnosti, da ne kažem privrednoj ili društvenoj, nego novinarstvu kao profesiji. Da. Da, pa ne treba meni da verujem da se razumemo, jer ja nisam ovaj dobar primer čoveka koji je uspeo u životu. Ljudi koji su uspeli u životu imaju puno para, ne dolaze ovde na filozofski fakultet četvorkom, nego ih dovozi šofer i tako dalje, jeli? E sad, ako vam nije do te vrste socijalne promocije po svaku cenu, nego biste radije da bavite se u životu onim što naprosto volite, pa kako vam se zadesi sa ostalim elementima toga, nekad ima para, nekad nema, nekad je dobro, nekad vas hvale, nekad vas psuju i hoće da vas biju, dakle sve je to deo nekog posla. Ako ste u tom fazonu i ako mislite da ste u stanju da izdržite na tom fazonu i kad više ne budete imali 20, 22, 25 godina i kada čoveku svaka romantična ideja izgleda ono savršeno prijemčiva i sjajna, jeli? E pa onda je jedini moj savjet ono što sam malo pregovorio o protestantskoj etici. Mislim, to je, ja zaista nemam nikakvu ideju rada i posla izvan toga. Znači, podrazumeva se da čovjek koji se bavi nekim poslom, a da možda bi mogao imati predispozicije da u tom poslu ostvari neki rezultat koji je možda, ajde kako da kažem, iznad nekog prosečnog, podrazumeva se da taj čovjek mora imati talenat. Talenat je jedna neuhvatljiva kategorija, da filozofiramo o njoj besmisleno je, ali svi dobro znamo, ne znamo šta je to talenat, ali znamo da ga prepoznamo kad ga vidimo. To je to. Znači, to je jedno. Drugo, pamet, inteligencija i tako dalje. Međutim, ni talenat, ni pamet sami po sebi nisu nikakva garancija da će čovjek u bilo kojem poslu, šta god da je u pitanju, da li je to muzika, da li je to politika, da li je to novinarstvo, da li je to, ne znam nešta, nisu nikakva garancija da će čovjek nešto da ostvari. Ono što mislim da je strašno važno, to jeste upravo to permanentno i doživotno samousavršavanje. Ja volim osjećaj kad legnem uveče, mada do duše bolje bi bilo reći kad legnem ujutru, volim taj osjećaj da sam danas nešto uradio, što me za neku mrvicu, crticu, nijansicu čini čovekom koji zna nešto više nego što sam znao juče. Nešto sam pročitao, nešto sam ukapirao, nešto sam uradio, napisao neki tekst kojim sam zadovoljan, koji mi je otvorio neke mogućnosti koje do tada nisam imao, koji mi je neke izražajne. Znači, volim taj osjećaj. Ja onda imam osjećaj da je taj moj dan, taj dan mog života, da nije prošao uludo. I trudim se da tih dana bude više od onih drugih. Daleko više. Trudim se, nekad smanje, nekad više uspeha. Ali to je ono čemu je posvećen taj neki moj, ne mogu da kažem profesionalni život, jer bi to značilo da ja imam i neki drugi život. Ja to ne odvajam na taj način. Ja naprosto, ja sam to što jesam 24 sata dnevno. Ja sam to i kad spavam. Ja sam to i kad jedem. Ja sam to i kad sam u bioskopu. Ja sam to i kad sam s devojkom. Ja sam uvek to. Ja ne mogu biti 8 sati dnevno to nešto, taj neki novinski pisac ili kako se to zove, a onda sam neki, onda imam neki ostatak svog života u kojem moj mozak funkcioniše na neki potpuno drugi način da sam nešto drugo. Znate, imam ja, moj možda najbolji prijatelj, on čovjek radi u tužilaštvu, on je pravnik, i on kad dođe kući, on je ostavio još nema se toge, uskoro će nositi, torbu i togu, on je ostavio, on je to zakačio, i on je ostatak svog dana, on je neki drugi čovjek. To možda može tako u toj profesiji, mada i to je onako diskutabilno, ali ja ne mogu na taj način da funkcionira. Ja stvarno ne mogu, mislim, meni je nešto što, makar na neki najposredniji način, ima veze sa tim što da se meša moj posao i moj život, je nešto što je permanentno. Ja ne umem drugačije. Ko ume, neka mu je srećan put, ali čini mi se da je to zapravo jedino što zapravo razlikuje pukog zanatliju. Dakle, čoveka koji se bavi nekim poslom, pa da li je to novinarstvo ili nešto deseto, prosto zato što, eto, čovek mora nešto da radi, da bi zaradio neke kakve takve pare, da bi mogao plati račune, da bi mogao, na neki način, eto, puki zanatlija, od nekog čoveka koji taj posao radi zaista zato što smatra da to jeste, da se on nekako rodio baš zato. Da, eto, je, izgleda, dobri Bog baš imao tu ideju u vezi sa njim.
E, znači tu je ta tanka ili debela linija između ta dva pristupa poslu. Znači, tu nema neke velike, tu postoji stalno jedno osjećanje da, kako da vam kažem, da je rad sam sebi svrha. Znači, da kad nešto uradiš, što ti uspe i što je dobro, to nikad ne može biti uzaludno. I nikad ne može se pitaš, a dobro, a šta sad ovo zapravo znači? To je kao što se meni dešava tako na nekim tribinama, recimo, naravno, ne ovog tipa, nego kad vidim, na primjer, pa su neke, pa se postavlja nekim političkim pitanjima, pa sad ja izlažem neke svoje poglede na naše društvo, na ovo, na ono, i onda mi neko ustane i kaže, joj, znate, sve to super, ja se slažem sa vama, ali evo nas je ovde 50 u ovoj sali, kao, kako da mi ubedimo većinu da smo mi ili da ste vi u pravu? Ali ja uopšte ne ubeđujem nikakvu većinu da sam u pravu, ja nisam političan, nisam došao da skupljam glasom. Nego ja naprosto izlažem ono što mislim da jeste. A kolika će to publika da to prati, to zaista nije moj problem. Ja tu ne mogu ništa, meni je svaka publika dobra. Ja kad bi razmišljao o publici, ja bi radio za Kurir. Jer sigurno da Kurir čita više ljudi nego što čitaju sve novine za koje ja pišem zajedno. Kad saberete tiraže svih novina za koje ja pišem zajedno, oni imaju manji tiraž od Kurira. Ali, meni ta publika više prija, to je kvalitetnija publika, to je pismenija publika. Ta publika je u stanju da razume ono o čemu ja pišem. Kad se ja šalim, ona je u stanju da prepozna moje asocijacije. Kada ja mešam jezike, kad se zezam, kada komplikujem svoj tekst namerno, ta publika je u stanju to da shvati. Ova publika koja to čita onako, to su ona dvojica u autobusu. Znači, šta ovaj? Piše ovaj meni, šta je ovo? Ništa to ne bi razumio. Tako da naprosto čovjek mora imati i to, moraš imati svest kome se obraćaš. Ko je tvoja publika? Moja publika su ljudi koji me čitaju. To nisu oni koji su me slučajno nekad videli na televiziji. Pa me zaustave na ulici da bi mi nešto rekli, nešto lepo ili nešto ružno, zato što su me eto ukačili negde na televiziji, su nešto čuli. To nije moja publika. Čak mi kad me hvali. Moja publika je onaj ko čita ono što ja pišem, jer moja profesija nije pojavljivanje na televiziji. To je samo jedan kolateralni efekat povremeni. Moj posao je da pišem novinske tekstove. I ja ne mislim da menjam svoj posao. Tako da, eto, to je neki moj odnos. Ne znam da li sam... Pa oni će pitati dalje. Da. Možemo sumirati da ne možete da profitirate zbog talenta, ali da možete da se vratite na period kada ste zastavili da ste postali novinar, da li biste odabrali drugi put? Nisam ja nikad odabrao da ja budem novinar, mada ja čak ne volim ni da kažem da sam novinar, ja više volim izraz novinski pisac, mogu da objasnim zašto ako nekoga bude zanimalo. Nisam ja to odabrao svesno, to je naprosto neki afinitet koji me je prirodno tome odvukao. Naprosto u jednom trenutku kad si još ono tinejdžer naveliko, shvatiš da je neka takva forma pisanja nešto što te pre svega najviše zanima da čitaš, a onda i da si sam okušaš u tome. I onda to nekako spontano ode na tu stranu. I to je prosto jedan afinitet i tu nema pitanja profita. Da, naravno da bih opet radio isto jer prosto ne znam šta bih radio drugo. Na kraju krajeva ja i ne znam ništa drugo da radim. Ne mogu sad idem da pravim rakete ili da... ne znam, da pravim mostove, to ja to ne umem. Ja umem samo da pišem, šta da radim? Nisam nikada poželeo da nešto drugo radim. Nisam nikada u životu imao neku želju da se bavim nečim drugim, nečim što nije pisanje. Prosto potpuno sam lišen bilo kakvih drugih afiniteta te vrste. A što se profitiranja tiče, moja ideja profitiranja uopšte nije bila to. Moja ideja profitiranja je bila da mogu da živim od toga, i mogu da živim, nekad bolje, nekad slabije, ali mogu da živim od toga, znači, ono je to, tu sam, živ sam. I znači da mogu da živim od posla koji volim da radim, koji uživam da radim, a ne da, zamislite kako je strašno, kako je tragično provesti život mrzeći sopstveni posao. Pa to znači da samog sebe mrziš svakog dana. Pa to je onda robija, taj život je robija.
Ako ja moram nešto da radim, pa čak i ako dobro zarađujem od toga, ali ako ja moram nešto da radim što mene ni na koji način ne ispunjava i što meni ne, što nikakvo zadovoljstvo životno mi ne daje, pa onda mislim, ja ne shvatam, ne mogu da razumem šta, kako neko može to da radi. Možda može kao neku privremenu soluciju, možda može godinu, dve, ali ja ne razumem kako neko može život tome da posveti. Ja ne bih mogao. Meni je ovako super. Znači, ja se ne žalim da me niko pogrešno ne shvati, ja se apsolutno ne žalim ni na svoj život, ni na svoje prihode, ni na bilo šta. Ja sam sam izabrao da živim ovako i ja sam u tom smislu savršeno srećan čovjek. Tu nemam apsolutno nikakvih primjera. Još? Kako možete, na primjer, da napišete da nemate da glasite za Tadića nego protiv Tadića i da javno napišete kako mislite da je licemeran naš premijer, i da onda putujete četvorkom i da se ne bojite da vas neko ono gleda mrko. Ne mislim ništa kritički, nego mislim da li je Srbija oštra i dalje da, na svojim ovom. Mislim da sam razumeo pitanje, mada ovo za protiv Tadića nisam razumeo kako sam ja to glasao za protiv Tadića. To sam jednu vašu tekstu čitala, znači da ljudi u drugi krug izbora ne idu da glasaju za Tadića, nego idu da glasaju protiv Nikolića. Znači. A, protiv Nikolića, da. To da. Da. Sad je već jasnije. Da, to pitanje je jako važno, a ja imam problem da na njega odgovaram. Zašto imam problem? Zato što mogu da odgovorim na dva načina, oba su pogrešna. Ili ću ispasti suviše skroman, ili ću ispasti hvalisan. Ni jedno ni drugo nije dobro. Znači, ne bih hteo da ovde pričam da ispada sa ja neki junak. A opet, ako bih pričao u stilu to nije ništa, ha, onda bih naprosto lagao o društvenim okolnostima u kojima živimo. Ovaj posao u ovim okolnostima, u ovoj zemlji, od kraja 80. i početka 90. godina do danas, sa ratovima, sa nacionalizmom, sa ljudima naoštrenim, isfrustriranim, besnim, koji samo traže nekog ko bi im bio dežuran krivac, sa bezbroj ljudskih tragedija sa svih strana, sa frustracijama, sa svim živim, sa kriminalcima, sa mafijom, sa tranzicionim dobitnicima i gubitnicima, sa svakom mogućom vrstom ludaka oko nas, on nosi, on prosto generiše i nosi izvesne rizike. Znači, a ako ste vi eksponirani na način na koji sam ja eksponiran, prosto ste prepoznatljivi mnogim ljudima, to je opet efekat te proklete televizije. Ja nekad kažem, meni je Milošević činio dobro jer me nije puštao na televiziju. Jer za vreme Miloševića ja sam malo gde mogao da se pojavim na televiziji. E, od kad je nastupila ova sloboda, mislim, imate svugde i onda te svaka šušate na ulici poznaje, to jest misli da zna nešto o tebi, jeli? Na osnovu nečega što je negde načuo. I onda dolazi do raznih situacija i ja sam imao, ja opet kažem, zato ne volim da odgovaram jer se bojim da sad ne ispadne ili se ja hvalim kako sam ne znam šta ili znači nije ni jedno ni drugo, nego naprosto i meni se dešavalo da sam imao veoma neprijatnih situacija, da ne kažem i opasnih situacija. Bio sam čak i, mislim, bilo je tu i, ajde, kako kažem, fizičkih napada, bilo je raznih stvari. To nije tako jednostavno kao što ljudi zamišljaju. Treba imati neke psihičke ono stabilnosti da bi se to nekako sve zajedno ono prevazišlo i tako dalje. Ali ono što je ključna stvar, na kojoj ja uvek mnogo radije insistiram nego da pričam o takvim stvarima, jeste to da sam ja uvek imao, uvek, mnogo više onih drugih susreta. Oni drugi su susreta sa onim ljudima koji žele da vam kažu nešto lepo, znate, jedna od najlepših stvari koje u ovom poslu možete da doživite, što sam ja doživao nekoliko puta, i što zaista ne postoji, nema cene, nema tog novca, nema ne znam čega, to je kad vam neko kaže, znate, vi ste mene 90. godina očuvali pri zdravoj svesti. Znate, to kad vam neko kaže, meni se poslednji put desilo pre neki dan, baš u Novom Sadu, to je nešto što zaista ono porasteš ono 100 metara porasteš u visinu. Ne da se uobraziš, nego osetiš neki osetiš da to što radiš majku mu, ima nekog smisla. Da to nije samo tako neke reči u vetar koje eto tako ti kažeš da bi ti bilo lakše na duši, nego da ima tamo neko negde
a tih nekih tamo negde 99,9 nikad u životu nećeš ni upoznati, ali da ima tamo nekih ljudi kojima u nekom pravom trenutku to nešto što si ti rekao ili neki tvoj blizak kolega, da je to nešto što je tom čoveku u tom trenutku bio kao neki spas, kao neka duhovna hrana, kao neka, kao neka kaže, pogotovo je to, znate, pogotovo je to po tim manjim sredinama, po manjim mestima, znate, da je, lako je u Beogradu i u Novom Sadu, ali znate, ima raznih čudnih sredina u ovoj zemlji, gde su ljudi koji su bili u tim teškim vremenima i protiv toga, i protiv rata, i protiv, ne znam, te nacionalizma, proganjanja ovih, onih, manjina, većina, ovako, onako, ovakvi, onakvi, stari, novi, došljaci, starosedeoci i sve ostale gluposti, znači, kojima su te neke reči nekog razuma, neke utehe, jako mnogo značile. I onda ja kažem samom sebi, pa dobro, isplati se, vredi. Vredi istrpeti i uvrede i svakakve budalaštine, jer na neki način ti se to naplati na ovoj drugoj strani. Pa onda, sastavni deo toga je to putovanje četvorkom. Jednostavno, ja sam jedan običan proleter. Ja sam najamna radna snaga u najklasičnijem smislu reći. Šta je definicija proletera? To je čovjek koji živi jeli, od svog rada, ono što se kaže od svojih šaka. E pa ja živim od svojih šaka, samo što ja ne lupam čekićem po nekom, ne znači evo, nego lupam po tastaturi, ali mislim da malo živim i od glave, ne samo od šaka, jeli? Da šake samo slušaju glavu, ali hoću da kažem, ja sam čovjek koji živi najobičnijim mogućim životom, čovjek koji se vozi gradskim prevozom, a između gradova međugradskim prevozom, nemam kola, nemam čak ni bicikl, ne letujem po skupim letovalištima, zapravo uglavnom ne letujem nigde kad malo ne razmislim, ne skijam čak, nemam vikendicu, ne, naprosto jedan najobičniji život, a spadam u takozvane poznate ličnosti jer me je svako nekad negde video na televiziji, znate, meni se dešavalo da recimo idem na kiosk da kupujem ove karte za gradski prevoz, i da me ova žena što radi na trafici pogleda potpuno zblanuto. Vi kupujete karte za prevoz? Ako ne, gospođo, ja obično letim, ali sam danas sam, ostavio sam krila kod kuće. Jer ona zamišlja, ona me videla na televiziji, dakle samim tim sam ja deo nekog establishmenta, neke elite koja tako, mislim, vozi se u Audiju, kako zove onaj Audi 6? A6, ono, i tako nešto. Ne, ne. Neko je ovde iz ovde. Ja sam na dobro, još treća godina. Sad sam vas pitam u vezi sa vlasništvom medija. Da li mislite da kada bi novinar ili ljudi koji imaju veze sa novinarstvom bili vlasnici, da li bi oni nužno bolje vodili te novine od nekih ko nema veze? Pa ne nužno, ne. Ne nužno. Čak i ponekad je bolje da to ne bude tako. Zavisi sve. Sve zavisi od toga kakvi su motivi, pre svega samog vlasnika. Bez obzira da li je taj vlasnik ili vlasnici, jeli? Da li je on sad originalno iz ove ili one branše, ovakav ili onakav, zavisi šta je njegov motiv. Da li je njegov motiv, recimo, kad ljudi kupuju medije, što je sad, recimo, kod nas vrlo aktuelno, i u svim zemljama u tranziciji manje više, da li je njihov motiv da isključivo profitiraju, ili da taj medij upregnu u službu neke političke stranke ili nečega, ili im je motiv, pri čemu uopšte naravno nije sporno da žele i da zarade, nema ničega lošeg u tome da se zaradi, ali žele da zarade proizvodeći kvalitetne novine. Ako je to motiv, onda je meni potpuno svejedno da li je vlasnik Pera, Mika, Laza, ako on nema cenzorske pretenzije, ako on ne traži od novinara da budu sluge neke političke stranke ili već nečega, ako ne misli da su novinari neka vrsta rezervnih PR, kako se to već sve sad naziva, to su ti pomodni termini koji mene užasno nervira. Ja kad čujem PR, ja vadim pištolj, to da znate. PR, marketing, advertising i te stvari. Medijski konzumerizam, on je najgori. To sa vlasništvom naravno nije ništa jednostavno. Ja imam teoriju da je najbolji vlasnik koji se ne vidi. Kojeg nigde nema. Vreme je imalo takvog vlasnika 18 godina i nema boljeg vlasnika od takvog. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Milica Popović, sam neke druge godine. Jesi. Imam dva pitanja i za vas, profesorka, i
za vas. Prvo je, ko je pisao zakon o javnom informisanju? O radiodifuziji ili o javnom informisanju? Evo, može i ovo. O radiodifuziji, to je prvi zakon medijski koji smo mi dobili, potpuno obratno logici. Prvo je trebalo da bude zakon o javnom informisanju, ali on temeljno rešava profesiju, pa onda ti specifični zakoni kao što je radiodifuzija o reklamiranju i tako dalje, kod nas je i to išlo naopako. Zakon o radiodifuziji je pisala grupa novinara i OEPS. I on ima problem što pravnički baš nije dobro definisan. Dakle, pravnici su imali jako mnogo pravničkih primedbi na taj zakon, jer su ga pisali novinari. A novinari su tvrdili da je OEB zahtevao da nema lokalnih medija u smislu vlasništva, već da moraju svi da budu privatni mediji. OEB se tvrdio da to nije istina. Dakle, mi ne znamo šta je istina i kako je došlo do toga da ne postoje mediji koje su bar delimično u vlasništvu lokalne samouprave. Dakle, oni moraju da budu 100%, mogu da budu 30%, 20% i tako dalje, ali da ne dužimo. Zakon o javnom informisanju je takođe pisala grupa autora i problem sa tim zakonom je što on više liči na etički kodeks novinara. Dakle, on je 80% etički kodeks, a 20% je zakon. I onda, kada nešto dođe na sud po zakonu o javnom informisanju ili po zakonu o radiodifuziji, sudije imaju veliki problem danas. Šta će da sude i na koji način će da sude, zato što ti zakoni nisu usaglašeni sa modelom pravnog akta ili kako bi to oni koji se bave analizom diskursa rekli, nisu pravničkom diskursu pisani, već su pisani u medijskom diskursu. Ali to je problem tranzicije, jer prethodne zakone koje su pisali pravnici su tako uništili medije, da su onda novinari rekli, e sad pravnici neće doći blizu zakona nikad više u životu, nego ćemo mi sad sami da regulišemo profesiju. Pa videli su samo jednu malu sitnicu zaboravili, a to je prvo da svako treba se bavi svojim poslom, jel tako, ali da to radi časno, zato što bi rekao profesor Čupić da to radi časno, jel? A drugo, da ono što čime novinari kao samoregulacijom treba da se bavi, oni ne treba da pišu zakone, oni treba da donose etičke kodekse. Jer to je deo njihove samoregulacije, a zakone treba da pišu oni koji, pravo da vam kažem, zakone pišu. Ali pošto su naši zakoni medijski doneti pod pritiskom i ad hoc i pod hitnom postupku, tako, u sve moguće, kako da kažem, ne baš naklonjene okolnosti u državi, odnosno društvenom političkom kontekstu, onda su oni ispali takvi kakvi jesu. Stalno se najavljuje promena zakona, oni se dopravljaju, ali svaka dopravka je išla u negativnom pravcu u odnosu na demokratiju. Ali sad mislim da to nije naš, kako da kažem, evo možeš nešto da malo dodaš. Je li to bilo i za mene pitanje, ili imate drugo pitanje? Da. Ukoliko imate nešto? Ne, to. U ovoj predizbornoj kampanji, za mene je bila najupečatljivija izjava gospođe Gordane Pop-Lazić, koja je nekoliko dana pred izbore izjavila da kada oni dođu na vlast, kad formiraju vladu, izaći će na kraj sa proevropski orijentisanim medijima i studentskim organizacijama. Pa pošto me to pogodilo u oba slučaja, i to vrlo, i kao nekoga ko će se baviti medijima i kao predstavnici studentske organizacije, koja odgovara opisu, kakav je vaš komentar na to? Vaš stav u tome, da li je to samo ono kao neke reči u vetar, nema pojma, ili to može da ima neke težine? Da, pa ja sam o tome pisao kolumnu u Vremenu, a mrzi me da se ponavljam, imaš sve to tamo. Ali, dakle, čitati i samo čitati, što bi rekao drug Lenjin, ali dodat ću ovo, to da li su to samo reči u vetar ili je to nešto više od toga, zavisit će prevashodno od toga da li će ta osoba doći u situaciju da nas ili da vas prevaspitava ili neće doći u situaciju. A da li će doći u situaciju ili neće doći, zavisi od toga da li će doći na vlast ili neće doći. Dakle, bojim se da stvari tako stoje. Znači, ako takvi ljudi budu ponovo vlast u ovoj zemlji, šta ih sprečava da ponovo pokušaju da prevaspitavaju, što bi Gordana Pop-Lazić rekla, studentske organizacije, medije ili bilo koga drugoga. Naprosto, to je deo njihovog političkog habitusa. Oni
drugo i ne, drugačije i ne znaju. To je jedna više decenijska tradicija u kojoj se iscrpljuje smisao njihovog političkog angažmana. Tako da, eto, mislim, ako im Srbija ne da priliku da opet budu na vlasti, onda će to ostati samo reći. Ako im da priliku, onda ko zna, možda ćemo morati opet da idemo u partizane. Gerilu. Kako kaže, pušku po frušku. Ja. Pušku pa u frušku, da. Ali, nadam se bez puške, naravno. Frušku, ali hoću da kažem zaista da prosto svaka društvena situacija po sebi nameće i određenu vrstu otpora. Znači, u represivnim društvima otpor ide van institucionalno. U demokratskim društvima nema potrebe obično za van institucionalnim otporom, nego se on manifestuje kroz opozicijne političke stranke, kroz nevladine organizacije, kroz nezavisne medije i tako dalje. Evo, meni je recimo bilo indikativno da je na jednom skupu koji je za prododeljivanje jedne književne nagrade, da je jedan naš istaknuti intelektualac iz sveta književnosti i dramaturgije, Božo Koprivica, se zapitao kao član Srpskog književnog društva, dakle elitne organizacije pisaca Srbije, zašto Srpsko književno društvo ćuti u situaciji kada ekstremna desnica preti da preuzme vlast u Srbiji. Znači, ponovo se budi onaj disidentski žanr, koji je naprosto bio 10 godina potpuno out, jer naprosto nije bio... Ničim izazvan. Da, on nije imao... Vi morate da imate neku represiju da biste imali otpor. Znači, ako bude represije, bit će i otpora, pa ćemo da vidimo. Ne bih se ja tu mnogo sekirao, vreme vam je za otpor, tako da šta sad? I za vreme. Pa i za vreme, nadam se. Ja bih vas podsjetila na reči lingviste Šeglofa, koje su oni koji su slušali analizu medijskog diskursa imali prilike, malte ne, na prvom času da dobiju na onom ekranu velikom, koji je rekao, nažalost, ljudi se neodgovorno ponašaju prema svom jeziku. U smislu prema onom što izjave. Ne, u podtekstu je hteo da kaže, mnogo govori jezik o nama. I ako ne vodimo računa o tome šta mi govorimo, o nama može da se stekne određena slika. Ja mislim da je neodgovorna osoba koja tako nešto može da izgovori. Zato što postoje razne institucionalni mehanizmi koji to mogu da spreče. Prema tome, vi možete za 2-3 meseca pitate tu osobu, a šta je sad sa tim, pa posle da je pitate za 3 godine, pa da je pitate za 4 godine. I da se vi kao novinari igrate sa tim, da, dokle god hoćete, jer je to jedna reč koja je izgovorena. Sad ću opet da citiram dalje, a Andrić je jako lepo rekao da se nije pokajao jedino za ono što nije nikad izgovorio. Da. Ali naravno, to se kod nas ne radi, evo, to što Dubrovka kaže da je podsjetiš za 2 godine, za 3 godine, za izvijem, a koje 2-3 godine? Pa vi kad čitate intervjue, kako se kod nas radi intervjui sa političarima pre svega, ali ne samo sa političarima, i sad ti vidiš kako ovaj priča nešto što je budalaština. I ti ga sad nagaziš, kažeš, čekajte, to je to, ali to nije, mislim, kako bi to ne može tako. I on sad kaže nešto i vi apsolutno u 95% slučajeva, vi ćete vidjeti da novinar na toj tački odustaje. Da on neće da istera tu stvar do kraja. Da. Znači on kaže, pa dobro, ajde, nećete o tome da govorite, ovdje nije važno. Ne, ti si video jedno mesto na koje nisi dobio kvalitetan odgovor. Naravno, podrazumeva se da i ti moraš da budeš kvalitetan, pa da ne zaskačeš sagovornika za gluposti, nego za nešto što stvarno, mislim, da stvarno imaš ozbiljan razlog da ga gaziš na tom mestu, i onda da ga gaziš i ti moraš da isteraš stvar do kraja. Čekajte, pre 3 godine ste, ili pre 3 meseca ste rekli da će biti tako i tako, a sad je ovo sve ispalo obrnuto. Ovo je kao, pa dobro, promenila se situacija. I ovo kaže, dobro, ne, čekaj, da imamo kako se promenila situacija. Zašto se promenila situacija? Šta to konkretno znači? Ko je tome doprineo? Da, pa da vidim. Ne, kod nas intervjuju obično tako ne vode. Kod nas pojam bezobraznog novinara je onaj što na televiziji pusti Žiku, Peru i Lazu da se međusobno svađaju na temu čija mama kuva. E, to je kod nas pojam provokativnosti, pojam... Čija mama se mogu da
ili čija mama crnu vunu prede, da. Čija mama kurva crnu vunu prede. A, u prilog rečeno, u korpusu koji smo mi istraživali, a ja sam o njemu govorila na početku ove današnjeg našeg zajedničkog susreta, je bila priča o tome, ja ću vas podsjetiti, da je gospodin Tadić u Ujedinjenim nacijama na zasedanju pročitao jedno vrlo emotivno pismo devojčice sa Kosova. I o tom pismu je nekoliko dana su bile pune novine tog pisma, citirano je, bavili su se mediji tim pismom i tako dalje. Niko, ali sada podvučeno Dubravkom Valić ovde, u novinama koje ja čitam, moram da priznam, a ja nisam tako dobar čitačica kao što je Teofil Pančić, ali kako rastem, približavam se. Ovaj, sve veći deo dana mi prođe ovaj, čitajući medije, a sve manji baveći se nekim drugim stvarima, osim studentima. Dakle, niko nije se upitao 17. februara gde živi ta devojčica koja je napisala to pismo. Igrom slučaja ja znam da je ona, ovaj, zbog razloga koje je u tom pismu navela, njena porodica cela je morala početkom februara da se iseli sa Kosova. Sad zamislite kako je to sjajna novinarska priča. E, ali s obzirom na to da naši novinari su loše obavešteni, malo čitaju, ne čitaju, ako čitaju glavne medije, nikad ne čitaju male lokalne medije koji su izvor najboljih priča i zato i služe. Da su čitali male lokalne novine kao što je recimo Prištinsko jedinstvo koje mi čitamo, jel? Ima odlična novina, oni bi saznali da je ta porodica morala da izađe sa Kosova i to bi imali kao priču u džepu, bez obzira na sve, tako? 17. februara. Sva sreća da nisu, jer su nam samo oni fali. Pa dobro, ali priznaj da je dobra priča. Naravno. Ima tu još nešto, naši su mediji generalno tako strukturirani i naši novinari tako razmišljaju. Dakle, to ću vam najbolje navesti možda na primjeru pre nekoliko godina kada se jako mnogo govorilo i pisalo o takozvanim etničkim incidentima u Vojvodini. I ja sam čitao nekoliko tekstova velikih, famoznih beogradskih listova na tu temu. Da li NIN, da li Politika, da li sve jedno. I to je u svom onom jadu meni bilo i zabavno. Zato što sam, recimo, u tom našem čuvenom, veoma uglednom nedeljniku pročitao, recimo, tekst novinarke koja nije pogodila ni jedno ime, ni jednog svog sagovornika. Ni jedno ime nije uspela pravilno da napiše. Ni jedno selo koje je spominjala nije uspela pravilno da napiše. Vokali su bili problematični. Mislim, a to nije, ma nisu čak ni neka strašno egzotična imena, to je nešto sasvim obično, ne znam, pa je li teško zapamtiti, ne znam, lupam, Bajmok. Pa šta je to nešto, mislim... Ali da, mislim, do tog nivoa. E pa kad ti ne umeš da reprodukuješ ime čoveka s kojim razgovaraš, ime mesta o kojem pišeš, ili ime čoveka koji se spominje, koji je prosto čovek vest, koji je učestvovao u nečem, u nekom događaju koji ti sad, jel, o kojem ti sad pišeš, kako onda tebi da čovjek veruje da je bilo šta u tvom tekstu vredno pažnje? Da je bilo šta u tvom tekstu relevantno? Što naravno tu osobu i niz sličnih osoba nije sprečilo da izvode velike zaključke, da presuđuju da li je to bilo tako ili bilo onako, da li neko nešto preveličava ili ne preveličava. Sve ona zna! Sve ona zna! Jedino ne zna gde je bila i s kim je razgovarala. E, to vam je naše armchair novinarstvo, ono, znači, ja sam krenuo sam iz Beograda, urednik mi je naredio da napravim priču o tome i tome, i ja sam onako, 15 minuta sam surfovao Google-om. Googlovao sam, 15 minuta sam googlovao dok nisam oguglao, i onda sam krenuo da objasnim svet svojim čitaocima, i vratio se pun, onako, pun znanja.
koš ipak koštica. E pa to vam je slika i prilika, ako se takve stvari pojavljuju u elitnim medijima, onda šta da vam kažem? To je taj virus, taj virus površnosti, taj virus olakosti koji je u konkretnom slučaju i nizu takvih slučajeva još onako vrlo otrovno pomešan sa izvesnim oblicima raznih političkih pa čak i etničkih predrasuda i stereotipa i naravno sa jednom apsolutnom imperijalnom arogancijom, s jednim neznanjem kojeg se ne stide, neznanjem nečega što se dešava izvan kruga dvojke. To je dodatni problem našeg novinarstva. A oni ljudi koji su dopisnici, koji su rade na terenu i tako dalje, to su obično ili ljudi malog formata, ili ljudi koji, ako bi i mogli bolje, ne da im se prilika, ne da im se šansa da nešto bolje to postoji. Podrazumeva se da su oni proizvođači nekih trivialnih vesti. Pa vi kad pogledate ovaj, na šta se svode vesti iz malih sredina naših medija, i to ne samo beogradskih, isto radi i novosadski mediji u odnosu na vojvođansku provinciju. Ovde, ne znam, toliko i toliko hektara zasejano, toliko... Ja otkad znam za sebe, čitam koliko je hektara zasejano. Evo ga, propadoše nekoliko režima, svega, socijalizam, kapitalizam, Jugoslavija, Srbija, zapad, istok, sever, jug. Ja otkad znam za sebe, čitam koliko je hektara zasejano. Pa mislim, razumem ja da je to važno, ne kažem ja, i Vojvodina je pre svega agrarno područje. Ali izvinite, molim vas, to, mislim, valjda u Vojvodini ima još nešto osim toga koliko je hektara pod šećernom repom, a koliko je pod kukuruzom. Ali ti, jednostavno, u našim velikim medijima se smatra da je samo to vest, a druga eventualna vest je ako je neko nekoga ubo bricom u kafani. Pa mislim, ljudi Boži. Dakle, mi sami sprovodimo jednu vrstu autoprovincijalizacije. Any more questions? Da. Zvod? Pa to zavisi kakav je urednik. Dobar urednik vredi tonu zlata. Ništa ne može da zameni dobrog urednika. Zato od ovih internet blogova i foruma i tako dalje nikad neće biti novinarstva. Zato će oni uvek ostati samo jedno tako egzibicionističko, pa da ne upotrebim jednu psovku pre nešto, jeli? A neće biti novinarstvo. Zato što tamo gde nema jedne vrste drugog, koji će vam biti neka vrsta filtera, nekad dobrog, nekad možda i lošeg, koji će biti, prosto imate neki pogled drugog, tako da kažem, jeli, po mogućnosti partnerski više nego hijerarhijski, tu nema profesije. To je onda tako neko onako šalabazanje, onako, pišem intimni dnevnik, ali ga delim s drugima. Ono, ja mislim, smatram i ukazujem. Klasični mediji, takozvani, znači, bez obzira da su štampani ili elektronski, oni podrazumevaju da urednik ima svoje ovlašćenje i svoje odgovornosti. Urednik odgovara za ono što je loše, zaslužan je za ono što je dobro, u nekom najopštijem smislu, kao neka celina. Ne mogu biti dobre novine ako nema dobrog urednika. Čak ide i na sud, jel? Čak, naravno ide i na sud. Uz novinar, apsolutno. Odgovorni urednik, da. Znači, vi možete čak imati i novine koje se sastoje od niza sjajnih pojedinaca. Međutim, ako imaju lošeg urednika, to neće biti dobro. Negde će to da škripi. Pojavljivaće se pojedinačno sjajni tekstovi. Ali to kao novine neće biti dobro.